program, poštovani gledalci. Sa nama su Angelina Lazar, srpska Matahari, Neđo Dražić, analitičar, i Vesna Virgo, također analitičar, ljudi koji veoma dobro poznaju situaciju i u Beloj kući. Pričat ćemo i o tome. Angelina je također pregovarač, ekskluzivno ovde sada otkrivam u jutarnjem programu, pregovarač za pitanje Rusije i Ukrajine. Angelina će biti neko ko je krucijalna ličnost za rešavanje možda ovog sukoba, a Vesna će nam reći kada će to biti. A Neđo će nam otkriti tajnu. Neđo će nam otkriti tajnu kako u Belu kuću ulazi, a nikoga ne zaustavlja. Kad mi neko kaže, bio je u Bijeloj kući ovo ono, rekao dobro je, koliko ima WC-a u Bijeloj kući? Ja u Belu kuću sam samo na snimci videla. Nek su prije, bili su u ono vrijeme, crnci su na jednu stranu bili WC, imali su svoje, razumiješ, bijelci su na drugu stranu imali. I onda ti, i sad su sve isti, znaš, sad je u parlamentu i u kongresu, a šta ti misliš, Neđo, šta ti misliš, mislim, ili treba da postoji ta segregacija? Odnosno da bude podjednako crnaca, belaca, da li je Bush bio bolji, da li bolje da je afroamerikanac na čelu Amerike ili recimo evo kao ovi. Znate što, mogu vam ja nešto reći na to. Za Ameriku najbolji je onaj koji išu u rat. Znači, čim je ratno stanje, ekonomija je veća. A koji od njih išu u rat? A šta s tim dobijaju? Dobijaju đavole, negativnu energiju. Zato i djeca nastradaju i sve ostalo. Ovo je alarmantno stanje za opstanak planete. Ja vam ne govorim na pamet. Šta smo sada, vračevi svi koji su u tim sferama, koji su poznati, dobili su zadatak od vladara svijeta da spase planetu. Ovo su sve usijane glave koji dominiraju drugome. Ali mi smo mislili... Ali i ti si više. Ali mi smo mislili da... Ozbiljno ti kažem. Da taj vladar svijeta njima Neđo govori u stvari šta da rade. Znači oni to rade suprotno od vladara svijeta. Ima i 12+1. Zna se da je ovo kraj. Kraj sveta? Zato što su satanisti preuzeli cijelu planetu ljudima. Pa kada će biti kraj sveta? Pa ne možete ništa. Preuzimamo mi to od sila pod nebesija. Ma ne možeš ti tako preuzeti, treba se znati. Angelina, Angelina. Od djece, upravljanje sa djecom, upravljanje u medijima i sve. Psihička, uništavanje sveta, apsolutno. Zato sveta molitva postoji. E, propisna sveta molitva. E, po svim pravoslavnim crkvama. Da li vi koristite molitvu sada na ovim vašim pregovorima? Vi ste ekskluzivni pregovarači između Rusije i Ukrajine. Da li molitve koristite? Da li molitvama možete da... Ja sam sada primala blagoslov od Patrijarha Jerusalimskog, Teofilisa. Bila sam sada u svetoj zemlji 2 mjeseca i 10 dana. Divno. Tako da sam se silno molila. Vratila sam se na Hristovom grobu i na Golgofu skoro svaki dan da se molim silno oko toga. Znači, da, izabrana sam za mirotvorac. A kako je došlo do toga da vi postanete pregovarač? Sutra putujete, ili tako? Danas ili sutra. Sutra je Sveta Angelina. Trebalo bi da proslavim sa predsjednikom Putinom, ako da Bog. Stvarno, tako da treba da sam tamo do sutra. Jeste. Da ti ja sredim kontakt. Ja mogu da nazvati. Ne, ja sam sredila. A čekajte, šta je Neđo vidio srediti sa protiv Boga? Možda će doskođa tebe da sredi, Neđo. To je protokol, ljudi moji. Ima protokol već, postoji. Ima protokol kako se ide. Molitva je ide u pozitivnom smislu i dobro je da se svi molimo za ovu planetu, za ljude, za djecu, za sve ljude na svijetu. Bez obzira ko je skrenio, možda je on opčinjen i ne zna šta radi. Kaže, oprosti mu Bože. Je li tako? Jeste, da. Zato vam kažem, svi treba zajednički vratiti, barem ovi koji znaju, da utječu na sve fizičare i atomske, bilo koje koji negativno djeluju, jer trebaju da se spase. Da. Zašto se traže i plaćaju za sjeme od pametni ljudi? Razumije? Tako da ostanu djeca pametna. Jer svako dijete koje i od banke sjemene, banka sjemena ima, razumiješ? Znači da se prave pametna djeca samo. Znači plaćaju se ogromne pare.
Dobro, ali evo, mi u Srbiji imamo mnogo pametne deci, izgleda da mi imamo to prirodno, to seme. To nije zato što nije hrana. Hrana utječe, hormonska hrana utječe na sve. Pa pogledajte naše djevojčice. Prije bile sve vitke, a sad su sve malo dopunjene. Vitke i prirodno lepe. Jeste, prirodno pametne deci. Naše su savršene malo iz Amerike, nam stigne neki fast food. Kako u Rusiji sad bez fast fooda, oni su inače generalno vitke. Ali nisu naše žene gojazde. Naše žene su uglavnom... Jesu se malo ugojile, ja sam to primetila isto, to nikad nije bilo. Malo sporta i malo kuvane hrane i to će da se... Zato su najlepše. Jest. Jest. Šta kaže Neđo? Žene uvijek trebaju da budu dame. Zašto? Da drže do sebe, da ovo kaže muž je pobjegao. Pa zato što ne držiš do sebe. Sredi kosu, sredi ovo, ne moraš minku staviti. Budi topla žena. Skuvajmo ono kad je svađa u kući. Da. Sjeti se kad ste prvo vrijeme išli, kad ste se voljeli i sve. Daj, podsjeti ga malo. Treba da imaju vreme jedno sa drugom. Ali nas interesuje nešto, moramo da ponovimo to, pa ćemo da pričamo i o ljubavima i o tim energijama i o molitvama Angelina. To je njegova tema. Ono što interesuje, mislim, stvarno i sve, mislim da će sve žene da vam zavide, da vi u stvari sutra idete, kako smo mi dobro čuli, kod Putina. Da. Da slavite rođendan sa njim. Sveta Angelina, to je imendan, rođendan je posle 2 dana. Ali ste vi sa njim to dogovorili, ste već slavili, a vi ste pre toga slavili već nekada s njim rođendan. Ja sam slavila sa drugim predsjednikom, Jerry Rawlings. Aha, to je više kao tradicija sada. Da, to je tako postalo. I šta kaže Putin kad ste se, vi ste se čuli? Dobro, sad... Kako, telefonski ili nešto online? I Zelenski je za mir. Znači, taj proces će da traje od krajem avgusta do krajem oktobra i bit će mir, zaista. Dobro, a hoćete sad vi o tim pitanjima da razgovarate na rođendanu ili ćete više to da... Da, da, kako da ne. Aha, na rođendanu ćete da pričam. Idem da potpišem neke dokumente, vratit ću se i tako da ću vas obavestiti. Kakav je Putin ovako? On je slobodno uman čovek. Mislim, kad ste vi već u kontaktu sa njim. Ja dobro, ja sam učinu. Da, evo, i Neđa će da kažu zna. Ja ga smatram zemaljskim anđelom, zaista. On je anđel. Vrhovni, vrhovni političar, nema tu šta. Niko ne može da mu se parira, apsolutno. Dakle, i pazi da bude pravdan. To je jedini predsjednik koji moli se ujutro. Jeste. I pričešćuje se svako jutro. Svaćaš me. Da. Znači, uvijek se moli da ne skrene Božje put. Amin. To svim trebamo da radimo, da trajemo, radi, ako si, nećeš ti, radi svojih bliži, radi djece, radi prijatelja, radi neprijatelja, razumiješ, pošalji mu pozitivnu energiju, on ne može biti stisnut ko pesica. Sad će Vesta da kaže to brojčano, šta, kakav je Putin. Ali mislim, zaista, ja moram još jedno da napomenem, Angelina na rođendanu kod Putina, to će, mu nosite nešto iz Srbije? A jeste, kako ne. Šta voli Putin iz Srbije najviše? Pa slušaj, on je duhovni čovjek, svakako ne samo političar. Dobro, bit će nešto iz crkve, svakako, da li nešto posebno sad neki prezent, da li voli nešto naše da obuče ili da pojede možda nešto iz Srbije, mada u Rusiji ima hrane, ima svega, energenata, zaista, mislim. To će biti objavljeno. Rusija propada, to govore ovi NATO lobisti, ali Rusija, kako mi vidimo, a Vesna će da nam kaže... Jeste, jeste. Jeste. Ja sam pozvana, ja sam izabrana, ja sam predsedavajući te komisije, ima nas petora, tako da sam ja glavni chief envoy. Kada ste prvi put stupili u kontakt sa Putinom u vezi pregovora? Pa dobro, vidjet ćete vi certifikat, tako da i da sam ja tamo sutra. Hoće biti tu nekih slika, da mi to ekskluzivno dobijemo. Jel nam obećavate da će Happy televizija ekskluzivno da dobije slike sa rođendana sa Putinom? Apsolutno, zato sam ja odmah došla kod vas da vam kažem. Znači ekskluzivno. Da, ekskluzivno će imati to. Gospodine Neđo, sad šta možemo očekivati posle ovih razgovora? A šta se može sa Angelinom i dotičnog predsjednika Putina? Jeste. Pa znate šta? To oni ne kažu. Znači, ako je primi, primio je od srca. Treba svakog saslušati. Njegove ideje, njegovu želju, razumiješ? Svi trebamo i težimo i molimo se sve više na svoj način. Kad mi neko kaže nema Boga, pa dobro, ajde reci, kako nema Boga? Kad si mali, kad se razboliš, ideš majici. Kad te hoće neko tuć, neko fizički, ideš od... A kad ti je najgore, šta kažeš? Pomozi Bože, my God. Razumije? Gospođa Vesna, numerološki, šta nam... Kakav je Putin numerološki? Ja ću samo da dam malo neki komentar vezano za Neđu.
Ja slušam kako odjednom Neđo se okrenuo ka Rusiji, ja sam ne znam da li ko, zbog gospođe. Ali Neđo je Zeku, idemo meni. Ja želim mir. Samo sekund, Neđo, sačekaj, ne znaš ti šta ja hoću da kažem. Sad kako je gospođa ušla u studiju, on se odjednom okrenuo u Rusiji. Da, je to je stvarno pričao o Americi, jer tako, pričao si tamo. Pričao si o Beloj kući, pričao si kako imaš prijatelj u Americi, pričao si kako si dobar prijatelj sa Amerikancima. I sada Neđa, on je meni simpatičan stvarno, kad kaže ja znam razbore kupatila u Beloj kući. Neđa, ti možeš sada da pričaš šta hoćeš kad mi nismo bili u Beloj kući. Da, to se može i provjeriti. Ako jednom budemo otišli, mi ćemo da proverimo da li je to istinito. Svaki moj razgovor se dobro snima. Svi oni mene zovu iz ambasada, da li sam ja nešto pretero, da li ovo, da li ono. A ti si sklon pretjerivanju. Nije sam ja pretjerivanju. Smislu, pa i pretjerivanje može da bude pozitivno u svakom slučaju. To ima sve pozicije. De, ovo je sada Putinu da se svidi to što ti ideš u Beloj kući. Uvijek ja kad govorim, tvoje dvosmisleno. Tražite, zašto sam to rekao? Analizirajte. Zbog čega? Ja uvijek analiziram. E, pa ćete vidjeti da je iza brda, iza zida postoji brdo. Da, da. U tome je stvar. Ljudi moji, šta ste analizirali, Vesna? Ne, ja gledam kako numerološki stoji Putin. I ovu situaciju sad, ova koja je aktualna sad, baš onako novine pretrpe na ovom situaciju vezano za Trumpa. I, pa jeste, ja Trump obožavam, iskreno. Ja jesam orijentisana ka Rusiji. Evo, ja to otvorno pričam, meni je stvarno Putin broj jedan političar u svetu. Normalno, o našem predsjedniku sad ne pričam o njemu. Pričamo o nekim jačim liderima, svjetskim liderima. Međutim, meni Trump, on je bio meni jako simpatičan, ne zato što je blizan, on je imao posebnu karizmu. Ja gledam sad ovog predsjednika Bajdena. On je čovjek stvarno toliko... On je izgubljen slučaj za mene. On ne zna da li je pošao, da li je došao. Znači ime i taj znaje za dvije. Niko je, ništa je. Znate šta, Aleksandra i vi, Saša? Ja mislim, ako se baviš politikom, nije samo da ti budeš dobar političar. Ti možeš da imaš i harizmu. Ti možeš nekako da prenosiš dobru energiju. Ja sam to prepoznala kod Trumpa i po meni, po mojoj nekoj prognozi, ja malo tako kad gledam, ja znam njihovi datume to. Znači, i te kodove. Trump vuče te kodove 224. Biden 472. Znači, oni čak imaju jedan i drugi te jake karme, kad se gleda numerološki. Ali Trump je jedan svjetski lik. Jeste da su njega interesovali žene u životu. Jeste da je imao, mislim, on stvarno i te misice oko njega su sve bile. Ili je prvi imao... Pa dobro, blizanci su zanimljivi, oni su onako deca u duši. Mis univerzuma. Ceo život. Pošto ja to pratim, ne samo sada, nego i ranije, on mene strašno posjeća na jednog političara ranije, što je vladao Amerikom, na Kennedy-a. John Kennedy. On je bio blizan, on je imao tu harizmu. Posle toga... Tu skorost i tu slavost. Ali posle toga nikdo više nije mogo da stvarno, evo sad je došao Trump, e sad, ja mislim da je... I Trump se opet vraća. Ja mislim, ja se slažem sa Neđom. I čak ovo što mu je namešteno, ova igra, ovo je čista igrarija, ovo je politička igrarija, to da bi ona i njega negde isputili u toj priči, da se aktivira više. Neđi tu nije jasno ako Ivane Trump. A Ivana je otišla na jedan drugi način. Ja to bilo ne nešto da pričam. Pa to može. Ja sam znala da tu postoji. Da njega one sposobi. Kako? Da ga neutrališu psihički i fizički. Mislite da je on iako nije bio sa Ivanom? Ja dobro Ivanu znam. Mnogo je dobro znam, jer sam član njihoga. Imao decu sa njom. Pa dobro, normalno, ima posebnu emociju. Ali evo, ekskluzivno, Neđa ne želi da otkrije ovde da je ipak Ivanka Trump. Ivana je dama, razumiješ da je bila. Da li je to bilo baš kako su mediji preneli da je ona tako stradala? Ili je tu bilo neke uticaja? Nije nama jasno, nije na drogi bila, pošto lično znam. Da, pa stara je za drogu. Razumiješ, godinama. To nema veze. Mislite da je dobro? Meni ne može niko pobjeći. Znate šta je razlika između astrologa i mene koji to radi? Koja? Vi čitate šta će vam doći. A ja čitam čovjeka kad vidim. Znam, daj mi dlaku, ja ću... Neđu, ja čitam, pa ne možete... Vi neđu, možete da kažete... Daj mi dlaku, ja ću reći dok le će živi. Je li dobar ili nije dobar? Sve je na licu, sve je iskazano. Neđu! Mi smo ko karta jedna koja se čita.
Ja možeš svima da čitaš dlanu? Ma, ti romantiju. Neđu. A mogu ti da čitam, Aleksandra, vidim. Ja trebaš muškarca malo žešćeg, a ne slabla. I meni neđe upadu reći što će ja njemu reći. Pa kako se, da, da, da. Pazi, ti da bi se bavio astrologijom i numerologijom, ti moraš da poznaš psihologiju. Tebi nije dovoljno sad ti ide u školu, ti završi sa planete, znaš što su brojke i sve se završi na to. Ali tu treba neka intuicija, opet intuicija bitna. Aleksandra, ti moraš jako dobro da poznaš psihologiju. Otkud ti znaš sa kim pričaš? Ti moraš da znaš šta kome smeš da kažeš. I to je povezano sa to. Zamisli ti sad nekom kažeš, muškarac se zove i ti kažeš žena te vara. I ne on tamo napravi. A čekaj, zato kaže, ti moraš da imaš profil te osobe da znaš šta smeš da kažeš, šta ne. Zato se ne slušam sa Neđom, zato se ne slušam sa tobom, da, jel nekako si ti astrologiju, numerologiju stavio sa strane, ja, a da ti može da pročitaš. Ja, ali Neđo, evo ti si rekao Angelini, na primjer, njoj treba muškarac jači. Ona je posvećena poslu. Ali ko ima jači od Putina, Neđo, pa onda žena ide kod Putina sutra. Možu li da dopunim? Oni ljudi koji su imali lične probleme i traže sebi odgovor. Takvi mi dolaze svaki dan, ljudi moji. Nema i doktora iz cijelog svijeta. A da postoji čovjek koji nema problem. I bogati i siromas. Spašavamo se kroz toga. E sad, stvar je da si preodređena zato ili nismo. Ja sam samo provodnik nečije energije. Ja ne znam ni ko sam, ni što sam. Zašto rečem, pojma nema. Taj dati moment mi reče sve. Razumiješ? I ja rečem. I onda posle analiziram, čekam, vidim, ovo je, a zašto je to održao? Aha, ne pitam. I ja kad neki odgovor tražim, normalno da se prekrstim i sve, pitam sve višnjega na svoj način. Ako ne dobijem odgovor, ne tražim. Zapamtite. Hoće li ovo ono? A šta onda radite ako imamo neki problem? Kako ne tražimo? Mora nešto da se dogodi? Znaš šta, ima drugi još načina, ima sve. Da. Jesmo mi i Božja djeca i Đevolija djeca. Svi imamo dva. I Boga u nama. I svi vole da znaju šta ih očekuje. Što ste pitali posljednji put u Boga, ali da nije nešto u vašoj prirodi. Mi treba da iskorenjujemo poroka, poroci jesu besi, da prisvajamo sve te vrline i da postanemo samo Božje deca, isključivo. Eto tako, da postoji nebo i postoji pakao. Znači, idemo ili tamo, ili tamo. Nema nešto treća. Jer ja kad vraćam dušu nekome, kad idem, da mu vratim dio duše, ja prolazim kroz svake stvari. Ako se ja ne idem i ne pripremim se od posta i sve, ja se neću vratiti. Bilo je takve slučaje da sam skoro, zamalo sam, zaspiš i ne možeš ništa. Tijelo je tu, oni me pipaju, to u NASA centru bilo. Pipaju me sve, pa ja radim pred drugima. Ne, ja se radim sa naučnicima. Razumiješ? Ne zato što je on naučnik, nego zato da ja dobijem odgovor ko sam ja i što sam ja. I da ne skrenem s Božeg puta. Nemojte skretati. Razumiješ? I ovako nesvjesno skrećemo bez... Zato treba da idemo u crkvu, jeste, i da ispovedamo svoje grehove i da se pričešimo, baš da ne skrenemo. Kao Putina. Eto, baš da Trump je za to. On baš to stvarno... On je beba u Hristu. A Biden nije neki verik. Nije još velika verik, ali verik. Mislim, ti ideš tamo, ti si se susreo sa Bidenom skoro. Zato... Ja idem u crkve i u džamije i sinagoge i sve. Dobro, a sa Bidenom, mislim, misli se susreo? Trump je čovjek širokog ruda. Koji Putin? Zašto? Neće pokajanje da je nešto napravio. Jer kad se ti kaješ sam sebi, toliko mnogo energije uzmeš i osuđuješ sam sebe, to je strahota. To toliko te iscrpi više nek svi đavoli na to. E sad, on je dobar biznismen. On kad je bio predsjednik, on je mnogima pomogao. Onda je ostao da satanisti nisu prevladaju. Razumiješ me? Ne bi to došlo bilo. On ima metod ubjeđivanja. Čiju školu prošao, nećemo da pričam. Razumiješ? Zna on i vrađbine, zna sugestologe, zna hipnozu, kako djeluje. Na njega ne može niko djelovati. Ne može na Putina djelati. Zbog čega? Ajde, nosi primjere, recimo, bijeli luk ne možete niko počiniti. Je li to istina za bijeli luk? Pa istina je. Nosi Putin bijeli luk? Zato što i đavo bježi od njega. A pogotovo ove afričke amajlije što ja imam, razumijem. To nas interesuje. Znači, uzmeš afričku amajliju, to ti je zaštita s koljena na koljeno. 11 dana mi radimo, a mi smo je kovali. 11 dana smo kovali, svi smo goli, niko s nikim ne priča. Svaćaš, i onda mora ona sve rituale da prođe
I kad se da, pogledaj ili Putin nositi. Da, kako su ti rituali? Ja znam da nosi krst, što mi je najvažnije. Onaj koji je... A Neđo, kako su to rituali gde ste svi nagi? Mislim, su tu i muškarci i žene zajedno ili samo muškarci? Što te to toliko interesuje? Ne, magiju. Aha, magiju. Ovako, o magijama da pričam. Žena kad se razočara u ljubavi, ona će doći kod mene ili kod nekoga slično ovo da joj pomogne, da vrati, one nisu da ga neko zame, nek da vrati dio sebe. Ti kad s nekim živi, ti si dio s nje. Ti znaš njegov miris, znaš njegove navike, običaje. Ali prošli put si rekao da treba iznad kreveta da se drži slika bračnog para, kao što su bake i deke držale, iznad kreveta. Slika da se drži bračnog para, da to čuva brak. To je jedno od rešenja. Pa žene trebaju da čuvaju brak. Ali ujutru kad ustaneš, pogledaš u sliku i zapravo znaš sa kim si u braku. Da se bolje da pogledaš muža nego sliku. Apsolutno. Slušaj me. Može preko... Ako muž nije tu. Muža je bolje. A zašto ti muž ode? Zato što ima ljudi zavidni. Ako si poznat, ako si imućniji od drugi, ako si pametniji, to se kosi sa drugim ljudima koji nemaju ta saznanja. I onda postaje ljubomora, je li tako? Nemojte ljubomori biti. I ta energija onda utiče. Pada. I ono kaže, on ima, ja nema. A to neđe, nikad neće da se iskoriš. Ma hoće se iskoriš, ma može se. Zato treba da radimo na sebe. A ne trebaš biti ljubomoran. Dobro strana sveta. E, hajde malo da imamo, ne znam koliko još imamo do kraja, imamo nekih više od 10 minuta, oko 10 minuta. Angelina, šta nas to očekuje, kada nas očekuje rešavanje sukoba u Rusije i Ukrajine? Šta ti misliš sada kada budeš sutra doputovala kod Putina? Biće do kraja. Da li je njemu više preko glave i ovog sukoba i svega, i Zelenskog, i Boga, i slikanja, i da gleda, mislim, to i da izazivaju u takvim situacijama, šta rade Ukrajinci, kako će on, na koji će on to način da reši, da li će on da se povuče, šta ti misliš sad ovako kad si pričala sa njim? Znači, ovo će se rešiti najkasnije do krajem oktobra, a ja se nadam i ranije. Neđa klima glavom, Neđa kaže ne. On iz Bele kuće ima druge informacije. Nema to na vidiku, ni malo. Ali vidit ćemo. Svaki put kad sam rekao, tako je bilo. A kako Neđa ti to znaš ako Angelina je u komunikaciji sa Putinom? Tvrdim, zato što poznam situaciju. U tim sam sferama da poznam situaciju usijanih glava. Jedino kad se može, kad mi djelujemo na njih, sa svi strana energetski dijelo, ne da ga ubijem, to nije problem. Mačku, to... Ali zad ovo nije rješenje, na primjer, šta je dobar predlog? Da mu daješ pozitivnu energiju. Da je on samo čovjek koji je došao tu, svi smo mi došli po zadatku da odradimo i putujemo. Razumijem? Da, da. Da li neđe ti možeš energetski sad odeš u Belu kuću i da utičeš na Amerikance? Možda utičeš. Da utiču na Zelenskog, da se prekine taj sukob. Ali vi ne znate šta je sve u Bjeloj kući. Kako ćemo sad utjecati na njih? Pojavit ćemo ovi predsjednici koji su bili, njihove duše, njihove energije koje se vidi, ja sam i čistim Bijelu kuću, to niko ne može reći, i masonske lože, vidi se liko Lincoln i razumiješ, od kad se uspokojio, razumiješ, on se pojavljuje, ne samo on, nego mnogi. E sad njih ćemo uzbuditi da oni djeluju na te usijane glave sataniste koji se odlučuju protiv naroda. Jer niko nema pravo život uzeti. Nisi ga dao. Bog nam je dao. A i ne morate budete u Bjeloj kući. To možete... Ne treba. Šta ja znam svaki čošak. Šta imam? On vizualizira. Znaš kako? Ja sam to ovako... Ne može ni u tunelu da se nađe. On je tu. On to vizualizira. Ako ne moš njega... Direktno uvati. Imaš mu djecu. Imaš mu rodbinu. Ima sve. A koliko slučaje je bilo, kaže, DNK ne pokazuje da je on ubio. Ja rekao, jesu. Dokaži. Ja tražim srodnoga DNK i ja ću ga naći. Nema šanse da... Znači, od ljubavnih problema do najtežih ubistava neđe energijom rješavao sve. Pišu knjige o meni, Buš je napisao. Ali ja se ne možem udati. Ja bih volao da se ovo rano završi. Da, ja isto. Kako je i gospođa rekla, ja u to ne verujem, iskreno. I sad ako me pitate kako ja to ne verujem, ja gledam maske. Ne verujete u mir? Ne, ja velim... Ne. Mir će. Svi mi želimo mir, ali ona gleda... Ja neću stalno monopoliše razgovor da vas čujem. Ali ne verujem da će to tako brzo da se desi, po meni to će duže u sljedeću godinu. Tamo do februara, daj Bože do februara da se završi,
meni to ne miriše na to. I mislim da će biti sve gore i gore. Nisu ovo optimističke vesti, ali ja samo kažem ono što vidim i što mislim. Ja bih volila da grešim, ali redko ja se potpuno ne slažem. Ja kažem vi se ne slažete, ja pričam moj način viđenja i to tako, a vidjet ćemo, evo vi sad idete pa ćemo da vidimo šta ćete vi tamo da postignete i šta ćete posle, jel tako, možda neki intervju posle toga da date, pa da vidimo šta ste uradili. Ne mogu. Ja iz Google-a, ja verujem u Putina, ja verujem možda u njega kao državnika, ja verujem da će da upotrebi svoju moć. On je izuzetno inteligentan čovjek, ali da će on moći nešto da završi tako brzo, zato što nadučuje samo on o tome. Tako da, nažalost, to će da pređe malo i u sljedeću godinu i bit će par mjeseci. Ma prvo će da... Zato postoje tu mirotvorstvo. Rusija će doći na Balkan. Jer već postoji dogovor. Neka druga žarište, ne daj Bože, kod nas na Balkanu. Kažite neću. Evropa se raspada. Ali ja im govorim, Evropa je centar civilizacije, ljudi moji. Aleksandar, bit će nemira. Rusi, ovi Turci će napasti jedan dio ove Njemačke. Morat će im dati islamsku zemlju, islamsku državu. Zato što su se prešli, nisu poštivali ni vjeru, ni sve ostalo. Oni trebaju da dobro znaju šta je kad je i Hitler dolazio, ima zapise, kad je Hitler dolazio na Tibet, kod Tibetanaca, kod Dalai Lame i ostali, razumiješ me, šta im je sudbina rečena? Ja sam živio tam, ja vrlo to dobro znam. Šta se dešalo sa Kinom? Šta se dešalo sa Kinom? Svi su mislili, od toga nema ništa, ili tako? Boga bi zakuhtala se Pekina. Boga mi, Boga, bure bar. Pekina ti je Rusija druga, ljudi moji, šta, dozovite se pameti, sve na oružanje. Nemo šta da se dozovemo, kažemo šta se dešava u svetu. Znači, uopšte, ova godina, stvarno po tom pitanju, nije uopšte slatka. I uopšte nije naivna i bit će još nekih ratnih područja, malo će to da se proširi. Ja samo kažem hvala dragom Bogu da mi ostanemo neutralni i ja stvarno verujem u zemlju, u naše predstavnište na nas, valjda ćemo uspjeti. I da mi na neki mudri način stvarno se malo držimo po strani. Velika uloga igra Srbiju i hoću da kažem, zato je to malo opasno, astrologija, da ljudi to prate suvično. Da, ja znam da to sve... Što je opasno, ne znam zašto. Da završim. Molitva, to što kaže Neđa, to puno utiče. Zato zaista ljudi, Boži, sestre, braćo, pomolite se za mir u Ukrajinu, pomolite se za to sve, to stvarno utiče. Nemojte samo da uđete u crkvu, eto tako, zabadava, besmisleno, da dremate, nego stvarno cilju napravljeno da se molite. E, i to menja energiju, menja stvar. Menja to što vi vidite. Da li mislite astrolozi, numerolozi i da nisu vernici? Ne, ne, ne. Da li to mislite? Ne, ja kažem da naša sveta molite menja stvar, to što vi vidite. Ne, ne, nekako ste tako rekli. Ne, ne, da se vratimo u veri i to, a da nekako... Ne, ne, nisam mislila da vas ne podoštavam. Ne, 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 sestro. Ne, pa ne možete vi mene... Ne, ne, nisam to mislila. Ovo je samo moj način razmišljenja. Nego ja kažem da molitva menja to što vi vidite. I molitve su mnogo jake. Svi smo mi vernici i verujemo u Bogu te stvari. Samo nas sve interesuje pomalo još kada će to biti u budućnosti. Astrologija je od pamti vijeka Egipćani su radili, jel' tako? Živio sam tamo, tamo sam završio tu, mislim, upoznao sam njihovu vrstu magije. Druid. Magija je 90%... Kako? Druid, witchcraft. 90% za liječenje ljudima. Moje najstarije. A 10% je za obranu. Razumijete? Nemojte, kaže, neko je vrač nešto. U koga vjeruješ, idi, brate mili. Možda ti je to sudbina, nema veze. Znači, svako treba da ide tamo gde osjećaš. Ma gde osjećaš? U svojoj intuiciji, normalno. Ovaj za Australije mrtav faktički. Nema mu života. I pitaju mene, jel može doći kod tebe? Rekao, sutra će reći. Rekao, može. On je došao. On je provodao u avionu, ljudi moji. A koji iz Australije? A jedan pacijent. Aha, ja sam mislila da nije Zato ja znam... premijer, pošto je bio ovaj što je Novaka Đokovića. Mogu, šta ne mogu? Nikad ne precenjuju se. Ono što ne možeš, daj ko može, ljudi moji. Nemojte, niste mi bogovi. Mi smo samo došli po nekom zadatku da ima svjetlost. Mene interesira da ja dam svjetlost. A Neđo, pričalo se da, evo, mislim, Angelina će to sutra i da proveri, pa će nam može zdravlje javiti. Pričali su i da je Putin lošeg zdravstvenog stanja. Je li to bio samo spin, što mi omladina rekla, ili... Evo ovako. Ili je zaista bi imao... Zato ja spriča Angelina ide da proveri. Da, ona će to da. Da, da. I da pitamo da li je to dvojnik ili je stvarno predsjednik. Da, da. Zato što se manipuliše. Svi imamo dvojnika. Svi imamo dvojnika. A gde je moj dvojnik i Saša?
Imaš dvojnika, astralni dvojnik je uz tebe. Ne bih volio da sam. Zašto čovjek živi duže? Ako mu nije organ, jedan... A da li se nekada desi u životu da se sretnemo sa dvojnikom? Evo ovako, nek bilo ko može on da mahne s jedne i s druge strane rukom iznad tebe. Ajde ovako. Dobro, kako da radim? Nisam ja plašljivo. Idi rukom blago i osjećaš, gdje osjetiš teret, taj je dvojnik sa lijeve strane ili sa desne strane. To treba da znam. A da li je on blizu ili daleko? Pa ti ga nosiš sa sobom. On ti dopunjava dijelove, aure, kad ti se oštete. Svaćate? Rječio da nisi ti moj dvojnik. Možda on da je Angela Panicalja, našeg Argio, pa da čuvara. Nije slučajno da ste se dogovorili da se tako stilizuje. Ništa nije slučajno u životu. Evo, čuli smo od gospođe Angeline što očekujemo do kraja oktobra, tako ste rekli. Da. A šta očekujemo u Americi? Ovako. Sad su se šamani digli. Indijanci. Dobro. Jel smo vidli sve crno da Amerika tone. Propada sa svi, ne samo jedna zemlja. Sve propadaju. Znači, da ne dođe ono najgore, da ne dođe smak svijeta i svega. Znači, radi se ti šamani, jer oni su starosjedioci to. Oni sad su proradili u njima da oni mogu da spase Ameriku. I to radi. Ja sam šamani će spasiti Ameriku. Pa da, ja sam ti to godinama izabran za njih. E sad, šta je tu, mogu li nešto dodati van toga? Pa, ovako, ajde, imamo još malo vremena, ali ako je u toj temi. Pošto su žene. Žene su najbolje što je čovjeku Bog podario. Žrtvenice. Da li poštuju, da li ne, da li ovo, da li ono, to se zna. Mislim, kako to sve zavisi, kako je sudbina u tom datom momentu i kako se poslala prema mužu. E sad, ili prema osobi s kojim je draga ili sve. Znaš, žene više vjeruju u ljubav, razumiješ, ali ne žele, a muškarci to ne cijene. E, kaže volim te. Voliti je drugo. Ne imamo mi, nego ne znamo da pokažem. E, ali dobro, i to sam. Znate baš, nije ne znam. Onda sam, pitaju mene, neđu u NASA centru, šta da mi žene radimo? Pa tamo u NASA centru isto ima žena rade. Imaš to, to ne izlaze. Imaš zatvoreno u Orogenu, 30.000 ima ljudi, čovječe, niko ne izlazi van. To je sve nauka. I oni isto imaju ljubavnih problema, normalno. A drugi ne. Teško je biti, mislim, zatvoren. I sad kaže, daj, šta da mi radimo? Rađamo djecu, završimo to što nam je s Božji blagoslov dato, znači imamo djecu, imamo sve. E, sad šta poslije radi? Završa se, ti gubiš svoju funkciju. Stare, brzo stare, gube ciklus, jel tako? A to su hormoni. E, kaže, daj nama pomijeli, podari nam energiju duše i tijela i sve. Rekao ovako. Može slijediti. Radio sam na tome, pokušao sam s njima, rekao, ovaj kaže, pa ti zbar travar poznati, razumiješ, u svim sferama. E, dobro. Analitičar. Ja sam napravio, ne sam, timom, da se može žena, kad izgubi ciklus, da se povrati, jer to je drugi život, zapamti, povrati ciklus i za čišćenje jajnika i maternice. Jer maternica se ulijeni. Nema energiju, ne može da privuče ono, razumiješ, da ona osjeća, ne da je uvijek žrtva, razumiješ, znači ko da nema orgazma. E, onda smo rekli ovak, pokušali smo na 15.000 žena, kaže on, ko šta, ja ću platiti, vama ne naplatim, uzmite vi, jer ne mogu ja, tamo se samo donirat može, ne možeš kupiti nijedan. Tako da sam zadovoljan, da sam sretan, žena koja povrati ciklus, može ponova da rađa, druga mladost čovječa. To je već medicinska tema. Jeste, to je medicinska tema. Ali sada da rezimiramo. Zato da ste lijepe, ja volim da su žene... Kraj sukoba u Ukrajini i Rusiji po vesninoj strani biće sljedeće godine, je li tako? Nekako će ti sukobi da se ispomeraju. U Srbiji malo turbulentno. Srbija nekako, ja stvarno vidim da mi nekako ostajemo po strani. I verujem stvarno u to i verujem u bolje sutra. Šamani rešavaju problem u Americi, a gospođa rešava problem u Rusiji. I mislim da tu nema dileme. Znači, Neđa rešava u Americi uz pomoć šamana. Saša koji ulaze u Belu kuću zajedno sa Neđom. I gospođa, da nam se javite iz Rusije. Naravno, jedva očekujemo ekskluzivne snimke sa Vladimirom Putinom.
I ovim putem ga pozdravljamo, a vama unapred čestitamo rođendan. Hvala vam puno što ste bili gosti. Jeste. Hvala vam što ste bili naš program. Imamo kratku pauzu i još jednu temu i onda završamo. Pozdravljam sve.